Sa nama je Nikola Todorović, pobednik drugog meča na ovogodišnjem Megdanu. Nikola, ti si za protivnika imao Nikolu Drobnjaka. Pobedio si prekidom njegovog ugla u drugoj rundi, ako se ne varam, između druge i treće runde, al tako. Kako si video meč iz svog ugla? Pa Drobnjak je ozbiljan borac, poznamo se već dugo, ima brdo mečeva, iskusan borac, defanzivac. Očekivao sam malo više od sebe, ću više imati snage. Možda sam ga malo i podcenio, nisam dovoljno zagreo. Ali eto, u drugoj rundi je prošlo to koleno. Njegov trener je prekinuo između druge i treće runde. Zadovoljan sam mečem, to je to. Šta možemo očekivati od tebe u budućnosti? Pa sad mala pauza i nastavljamo dalje. Sad ne znam tačno šta mi je sledeće. Najvjerojatnije ću imati sad 22. aprila meč za interkontinentalnu titulu, pošto sam pre mesec dana navodno izgubio tog Bugarina. Nisko da bi bilo odluka, ali po većini publici, svi su mi prišli, rekli da su da po njihovoj proceni da sam ja pobedio, zato i organizator želi remaš da vidi, tako da očekujem taj remaš i za to ću se sad spremati. Gde će biti remaš? Remaš će biti u Sofiji, u Bugarskoj, i opet na njegovom terenu. Nadamo se da će ovog puta imati više sreće. Čestamo ti na pobedi, uživaj u slavlju i vidimo se nekom sledećem. Hvala puno, hvala vam. Puno sreće vama u Triangle, da se razvijate još više i da pratite borilačke sportove. Svaka vam čast na tom. Hvala puno, sve najbolje, pozdrav.